Srbija, kao i svaka druga država, ima svoje zakone i službe bezbednosti koje brinu o sigurnosti građana i same države. Da li zbog prednosti ipak manje sredine ili zbog toga što su naši građani savesni i ne krše zakon, da ne spominjemo teška krivična dela, retko kada se nađemo na stupcima crne hronike. Ubistvo kao najgori vid kriminala poslednji put je zabeleženo kod nas 2014. godine. Takođe, nije bilo razloga ni za velika, spektakularna hapšenja. Za sada, da ne prizivamo sudbinu, nije bilo ni paljenja automobila, što, kao da je, nažalost, pomalo postao jedan popularni vid kriminala u Srbiji. Da čujemo šta o bezbednosti kažu naši građani. Kako je vaše mišljenje što se tiče bezbednosti građana? Kakva je situacija u opštini Raška? Pa ja mislim da je ona na određenoj visini, da vidimo svakog dana predstavnike službe bezbednosti koji brinu o gradu, koji obilaze grad. Građani su slobodni u svako vreme da prijave propuste koji se javljaju kod sebe ili u celini, ako nešto primete da nije u redu, javljaju. Sinoć je bio jedan slučaj baš ovde u našoj ulici i naš građanin koji je odmah pritekao u pomoć pozvao policiju. Policija je došla na vreme, tako sa te strane nemamo nekih problema i mislim da je bezbednost na visini. Što se tiče nekih teških krivičnih dela ili recimo paljanja automobila, što je nekako u poslednje vreme se čuje kod nas u Raški, da li toga ima? Pa ja ne verujem da može uopšte da dođe do toga, bar kod nas u Raški. Jer smo mi intimno nekako mali grad, intimno smo povezani i mislim da nema toje pakosti koje bi mogli da nanesemo mi jedni drugi svojim građanima. To je moje mišljenje. I da, bar što se tiče tog dela kriminala, ne može doći ovde. Da li je to bio slučaj i ranije? Pa nije. Nisu se dešavale, bar te prirode paljevine nije bilo takvih pojava. Nije. Bezbednost građana u opštini Raška je po, kako ja, po mom saznanju, je izvanredna. Ništa se, toliko je Raška, toliko miran grad, ovde su jako dobri ljudi, lepo sarađujemo, jedni druge poštujemo, družimo se, ali što se tiče bezbednosti vašeg pitanja, ovde se ništa do sad nije desilo, kao recimo u gradovima kao što je Niš, Beograd i šta ja znam, gde se tamo dešava se pale auta, da se vrše neke kriminalne radnje. Ja baš u Raški nisam to primetio. Gospodine, a šta mislite, da li su za to zaslužni građani koji su, eto, savjesni ili možda policija koja vodi računa o tome? Znate, tu prvo, na prvom mjestu su građani, pa onda i policija u obostranu saradnju sa njima i sa policijom i sa opštinskim vlastima, naravno sa svima. Raška je jedno bezbedno i slobodno mesto u kome se svi građani osjećaju mirno, lepo, udišu čist vazduh, čista je Raška, lepa i svi smo zadovoljni i srećni. Kako smo nezvanično saznali, od 2000. godine dogodila su se tri ubistva. 2008. na Kopaoniku, 2011. i, kako sam već spomenula, teško ubistvo 2014. godine. Sva ubistva su rasvetljena, počinioci uhapšeni i procesuirani. Naši građani velikim delom poštuju zakone, a policija radi